Ya sola. Ja sad, čekaj, nije on dovoljno jašara. Ja ne znam ko njega vodi kuša. Ja. Aj, dosta mi še snimanje čas. Ajde, samo nađi, Saša Bačić. Čurda jada. Nešto da mi vam ne mogu. A molim te. Ne mogu. Ne moraš ni sad da čujem. Ne mogu, molim te. Eto.